Iako je većina Subotičana sa kojima smo razgovarali već počela da razmišlja o letovanju, ima i onih koji ni ove godine neće nigde putovati zbog nedostatka novca. Oni koji ipak odlaze na odmor kažu da su već odredili datum, vreme, ali i mesto gde će letovati. Pa planiram letovanje, ali to je sve jako, znači da ne ispadne sad da sam ja neki lik koji može da letuje ili šta je znam. Planiram letovanje jer smo pozvani ja i moja najuža porodica kod nekih prijatelja u Hrvatskoj, pa je to čisto razlog, ali da, evo, da kažemo, planiram. Ići ću u Split krajem maja meseca, a redovno letovanje, pravo da vam kažem, ne bih znala da kažem, možda negde u septembru. Otići malo u Hrvatsku, sad gdje je tašo, ne znam još. Ne planiram, pošto sam nezaposlena, znači ne imam od čega da idem. Išla bi, davno sam već bila na moru, to jest još 2000 godine, prilike 2003. A od tad pokušavam nekako posao naći, pa onda može sve ostalo. U turističkoj agenciji Subotica Trans kažu da je i ove godine Grčka najpopularnije mesto za letovanje. U ponudi je kontinentalna i ostrvska Grčka, od koje se najviše izdvajaju Hanioti, Polihrono i Pevkohori i olimpijska regija. Tu su i nezaobilazni Krf, Lefkada, kao i nova destinacija, ostrvo Tasos, takozvana plutajuća šuma. Veliki je broj porodica sa malom decom koje dolaze kod nas da kupuju aranžmane i normalno je da je njima najatraktivnije ono što je najbliže, odnosno dostupno, što nije jako udaljeno. Tako da Halkidiki regije, odnosno Polihrono, Hanioti, Pevkohori, njih mogu da izdvojim iz čitave po našoj ponude kao najprodavanije destinacije. Naprosto, ovde su plaže koncipirane tako, gradovi su takvi, odnosno primorska mesta su takva, imaju veoma široke peščane plaže. Cene su različite i zavise od toga u kom delu sezone ćete putovati na odmor. Ako volite mirnije letovanje bez gužve, nećete morati da izdvojite mnogo novca, a ukoliko pak želite aktivan odmor u jeku sezone, letovanje vas može koštati i do 800 evra. Neki od nas i ovog leta uživaće na nekoj od popularnih turističkih destinacija, dok će drugi morati naći način da se rasklade na vrelom suncu.